Dobar dan, gledate Tri tačke, a moja gošća danas je jedna talentovana mlada žena koja je krenula svojim putem i ostvarila mnogo svojih ambicija i želja za sada. Sve to se dešava daleko od rodnog Beograda, u Holandiji, pa i Engleskoj. Evropa je zna mnogo bolje nego mi. Raduje nas uvek kada čujemo nešto tako, a zašto je to tako, zašto je mi tako malo znamo, nadam se da ćemo saznati danas. Maja Lavell, kompozitorka, pevačica, producent, zdravo i dobrodošla. Hvala. Živiš u Holandiji, to sam rekla. Da. Otišla si tamo da se školuješ i ostala si. Da, otišla sam u Amsterdam nakon svojih nekih studija u Beogradu i živim na relaciji Amsterdam, London. Da. Da, jesi imala takav plan kad si otišla da se školuješ ili je prosto tako te život povukao da ostaneš tamo? Pa ja sam od uvek bila zaljubljena u London i to je bio negde plan, ali Amsterdam je osvojio moje srce u bukvalno dva dana. Od trenutka kad sam prvi put otišla, znala sam da to je jedan od gradova gde mogu da živim. Da, šta si studirala zapravo u početku? Studirala sam kompoziciju i ovde kod mog dragog profesora Zorana Erića. Tamo sam nastavila isto to i studirala sam i filmsku muziku u Engleskoj. Tako, od svega pomalo. Da, to je interesantno što radiš i primenjenu muziku za neke druge stvari. Jedna te kompozicija čini mi se baš onako etablirala u tom svetu, koja se pojavila u jednom filmu i posle čini mi se da se još negde pojavila. Moj prvi singl, mislite This Ain't the End. Da. Da, to je prva pesma koja je izašla, koji je nekim slučajem fan u Americi doveo u vezu sa jednom od najpoznatijih američkih serija, The Walking Dead. Tako da je preko 50 blogova svetskih poznatih pisalo o tome i fanovi su izvršili ogroman pritisak na produkciju serije The Walking Dead. Da se pesma pojavi u nekoj od epizoda. Tako da smo mi došli u kontakt i da li će se to desiti na kraju ne znam, ali zanimljivo je da je mnogo fanova te serije su zapravo postali i moji negde fanovi. Da, to je jako interesantno. A šta je Drift? To je film, sci-fi film za koji sam pisala soundtrack. Da, to je interesantno, mislim, pošto radiš i stvari za sebe, a radiš eto i za filmove, i pretpostavljam da ti sa ambicije kreću negde u tom pravcu, da jedan deo tvoje karijere bude upravo i ta primenjena muzika. Da, mene je uvek privlačio film i dosta mojih pesama je zapravo inspirisano slikom i drugim umetnostima. Svaka od mojih pesama ima neku priču i muzika negde to prati. Tako da, vrlo je specifična misija koju ja imam kroz svoju muziku, kako da dođem do ljudi, i ideja je da negde moji slušalci mogu da se opuste uz muziku i da mogu da ih odvedem u neki svet koji sam ja sama kreirala, koji nije ovaj naš svakodnevni svet na koji smo navikli. Jer mislim da u današnje doba jako važno da svako ima priliku da se nekako izmesti iz realnosti i uživa tu neku fiktivnu realnost. Da, to je ideja nekoga ko je umetnik u duši zapravo i stvara muziku na taj način, ali u suštini biznis je biznis i ima svoje zakonomernosti. Muzički biznis u svetu naročito. Postoje tačno pravila ako želiš da gradiš karijeru, na koji način se to radi, koja je to vrsta muzike, kako treba da izgledaš i sve. I sad to treba pomiriti. Pretpostavljam da ta umetnička crta kod tebe ipak tebe drži na svom kursu i da uopšte nemaš nameru da se povinuješ tim nekim. Upravo tako. Mislim, jedna najlepša stvar zapravo ovog projekta i snimanja mog albuma je što ja nisam imala nikakve uslove u smislu da moram da zadovoljim neko tržište. Ja sam upravo pisala ono što osjećam i to što se meni dopada. A u tome su me podržali ljudi kao što je Vlada Negovanović,
nas je jako malo bilo zapravo u tom timu, jer i moja muzika je negde alternativni pop koji ne može svako da razume. I ja sam imala tu sreću da sam radila sa Vladom Negovanovićem, koji je apsolutno mene podržao i samo mi je pomogao da moju ideju, koja je već bila jaka i negde zacrtana, izrazim na najkvalitetniji način. Da, ti si rasla s muzikom. Tvoja mama predaje u muzičkoj školi Stanković, tvoj tata je Zoran Leković, koji je poznati naš i pevač i glumac, sada je mnogo više u pozorištu, ali ranije ja ga pamtim kao pevača koji je mnogo više učestvovao u pop muzici i dečijom muzikom se dosta bavio. I prosto to, osim što je genetika, to je i način kako rasteš. Oni su usadili u tebe, pretpostavljam to, i da si od uvek znala da ćeš se baviti muzikom. Da, pa jeste. Moja mama je jedan od najvećih hitmakera na našim prostorima i tata se naravno bavi muzikom. Naravno da je porodica neki prvi filter kroz koji prolaze i svi naši radovi u kući. Naravno, bavimo se različitim vrstama muzike, ali podrška je najvažnija. Da. Rekla si malo pre da uopšte nećeš ići za tim nekim pravilima, radiš šta ti hoćeš i kako ti hoćeš. Međutim, eto, iako si rekla možda neće svako razumeti moju muziku, ali si se našla čak i u Velikoj Britaniji na top listi, što pretpostavljam da je onako, to jest znam da je veliki uspeh. Engleska je uvek bila glavno mesto za te stvari. Jeste. I najteže osvojivo. Jeste. Ja sam presrećna kako se stvari odvijaju, jer smo zaista mnogo truda uložili u ovaj projekat i eto, dešava se to da me BBC Radio 1 pustio u jednom od njihovih najznačajnijih show programa na radiju kao predstavnika nove neke muzike. To je single ban, je li tako? Da, single ban je bio number one u top charts u Holandiji i jako se visoko kotirao u top 40 na pop charts u UK. Da, drugim rečima, ti si u Holandiji vrlo poznata, ja vidim i na YouTube-u po broju tvojih pregleda i tako dalje. A mene u stvari zanima zašto mi o tebi ovde toliko malo ili tako reći ništa ne znamo. Pa ja sam upravo čekala neki trenutak za koji smatram da je dobar trenutak da se predstavim i ovoj našoj publici. Zašto kod vas, jer ja sam čula, Ivana, da je vaša emisija jako dobra. Tako da, evo prvi put ovde. A moja muzika je pisana za ceo svet i moji fanovi su raštrkani svuda. Mene prepoznaju i u Americi, i u Meksiku, i Venecueli, i u Amsterdamu, i UK. Što je jako zanimljivo. To samo ovo naše doba interneta može da vam pruži. Zanimljivo je to da sam čak u Izraelu u nekom trenutku sa prijateljima, za mnom su išli fotografi i tražili da se slikamo, na što sam ja navikla. Međutim, tražili su mi da se potpišem kao Khaleesi. Slatka mala zabuna. To bilo zanimljivo. Potpuno, da. Ali je kompliment, u svakom slučaju nije ništa strašno. naravno, laskam. Da. Lepo je što ti je tako krenula karijera. Kažeš mi da si sad bila skoro u Los Angelesu. Ti u suštini čini mi se da želiš da osvojaš svet i dalje. Sigurno si poslom bila, jel? Da, ja sam svake tri nedelje na drugom mestu praktično. Bila sam u Los Angelesu tri meseca. Upravo mi ovaj posao dozvoljava toliko da putujem, jer imala sam nastupe na raznim radijima, davala intervjue za blogove. Čak i jedan američki blog neke liberalne stranke objavio ogroman intervju sa mnom vezano za moju pesmu Zombie Town, koja govori o našem ignorisanju globalnog zagrevanja planete i zagađenja planete, koje ja smatram da će dovesti do apokaliptične budućnosti ili zombie towna.
Da, lep je to i uzbudljiv život, nešto od toga si dokumentovala baš i u spotu čiji smo insert videli malo pre. Mi nije žao što ne možemo sad ih pustiti, ali tu je YouTube, mogu gledalci odmah posle emisije da puste sve, da se upute malo bolje. Maja Lavell, kompozitorka i pevačica koja živi u Holandiji, a čujete i sve više svuda po svetu. Gošća je Tri tačke, vraćamo joj se za nekoliko trenutaka. Maja Lavell, gošća je Tri tačke sa sidrom u Amsterdamu ipak, iako si aktivna po celom svetu. Kako izgleda holandska muzička scena? Mi o tome ne znamo baš ništa. Je li integrisan u evropsku neku scenu ili ima svoju neku lokalnu boju? Pa, ako pogledate, trenutno, ja mislim, najveći DJ-evi i producenti elektronske muzike se nalaze u Amsterdamu. Ljudi kao što su Martin Garrix, na primer, skupljaju preko 100.000-200.000 ljudi po koncertu. Ja sam imala priliku da sarađujem sa jednom od najvećih dance labela, Spinning Records, gde sam pisala sa različitim DJ-evima, kao i sa Warnerom koji se tamo nalazi. Tako da Holandija dosta dobro stoji na muzičkoj sceni, samo u tom žanru elektronske muzike. Dobro, i ti imaš dosta, čini mi se, elektronike neke u svojim pesmama, ali na potpuno drugačiji način. Moje pesme su sve nastale u Amsterdamu i Londonu, tako da naravno da sam inspirisana gradom i koristim dosta elektronike. Moja muzika je negde mešavina različitih stilova pop, klasične i elektronske muzike. Da, sa tih silnih putovanja po svetu, pretpostavljam da nosiš mnogo impresija, imaš Amazon, je li tako, kao neku inspiraciju, to sam videla. Da, Amazon je sniman na vrlo specifičan način. Inspirisana sam bila putovanjem kroz Brazil, gde sam snimala različite efekte i zvuke u prirodi, ptica i drugi životinja koje sam ja posle elektronski obradila i napravila od toga kompoziciju, aranžman. Da, to je jako interesantno, eksperimentisanje, to je sve deo umetnosti, ali kad živiš u sredini koja to razume i podržava, pretpostavljam da ti je mnogo lakše nego kada bi tako nešto stvarala ovde. Mi ovde više nemamo televizijske emisije uopšte koje su okrenute pop muzici, rock muzici, bilo kakvoj vrsti mainstreama, alternativne muzici takođe. Kako izgleda to recimo u Holandiji i u drugim zemljama? Jeste da je sve na YouTube-u, ali opet potrebne su televizijske emisije, čini mi se. Da, to je zaista šteta što se nekako televizija gasi kao mediji, po mom mišljenju, ali postoje emisije koje se prave na YouTube-u, imamo internet i verujem da moramo... Znači, ni tamo nema emisija tog tipa? Pa nema, čak ni u Holandiji. U Engleskoj postoje, naravno, i jako im je zanimljiv televizijski program. To moram da priznam, kao i u Americi. E sada, da li će se to promeniti? Da, ali vidiš ovo što si malo pre rekla, upravo vezano za YouTube, svi ti fanovi, svi ti neki ljudi za koje nisi ni znala da znaju ko si ti, pojavili su se odjednom. To je sve uradio YouTube. Da, to je sve uradio internet. Mene zaustavljaju da se sa mnom slikaju u Meksiku i u Americi. Naravno, se iznenadim. Nisam uopšte tako nešto očekivala. Puštaju se moje pesme na aerodromu u Schiphol u Amsterdamu. Super. Da, tako da mislim da sve ide svojim tokom. Super. Kako ti izgleda naša muzička scena? Baciš li oko, to jest uvo, s vremena na vreme, šta se ovde dešava? Ja moram da priznam da uopšte ne znam šta se dešava ovde, barem poslednjih 10-15 godina na muzičkoj sceni. Pa ja verujem da će doći trenutak kada će se i ovde pokrenuti malo više i pop scena i možda elektronska muzika. Ako već nije, ne znam. Kad si tamo, na čije koncerte ti, na primer, rado ideš?
dosta odlazim na festivale. Poslednji koncert koji me oduševio je The Weeknd. To je bilo jako zanimljivo i on je odličan pevač i super umetnik. Razne stvari slušam, od klasične preko džeza do popa, ali najviše zapravo idem na koncerte elektronske muzike i festivale. Imaš svoju boju, imaš svoje inspiracije, imaš svoje ime u Evropi već, pa eto, čujem i u svetu i nadam se da ćemo te mi malo ovde nekad viđati i čuti, da ćeš imati neki koncert ovde, to bi stvarno bilo jako lepo. Kad dođe trenutak. Da, kad dođe trenutak, apsolutno. Moj novi singl izlazi početkom godine, za koji smo već uradili spot, ali nećemo ga tako brzo izdati. Dobro. Čućete. Dobro, a šta je ovo što ćemo da slušamo malo sad na kraju, Free Your Mind? Free Your Mind je moj drugi singl koji sam snimila, za koji sam radila spot ovde kod nas u Srbiji, što niko ne može ni da pretpostavi, jer izgleda kao da je rađen u nekoj potpuno na drugom mestu, na drugoj planeti. Da. Super. Sad ćemo malo da slušamo Maju Lavelle. Na YouTube-u možete naći sve što vas zanima i meni je jako drago da smo se srele danas i što je publika imala priliku malo da tu pozna, pa ćemo se družiti malo više u godinama koje dolaze. Hvala ti mnogo što si bila moja gošća. Hvala vama puno. Maja Lavelle bila je gošća Tri tačke i malo njene muzike za kraj. Hey people, let the heat embrace your bodies all day long. Get all the shade, the golden eye above will make you happier. The shiny smile will make along with friends around you. Dance with them. Let's catch the wave. Understand that there's no better medication than suffering.